Dobro jutro, dobar dan, želim svima dobrodošli na još jedno jutarnje kafu. Za sve one koji su možda tu prvi put, da se predstavim, moje ime Nora Kalapati. Zašto smo mi tu od ponedeljka do petka u 10:10? Tu smo da se motivišemo, da zajedno sa osmihom na licu započnemo radni dan, da vas razbudimo, jer kako vidim danas ste dosta pospani, odnosno niste napisali ništa još na chat polju, ocenite onda svoje raspoloženje, neka to bude prvi zadatak za danas da vas malo razrmam od 1 do 10, možete oceniti kako se trenutno osjećate. Hedi, vi ste super raspoloženi, to mi je drago, oni koji možda još nisu, verujem da ćete posle emisije biti, jer imamo jednu sjajnu gošću, sjajnu temu, sigurna sam da ćemo čuti puno korisnih stvari, puno informacija i jako mi je drago zbog toga. Međutim, pre nego što predstavim našu današnju gošću, tu je sa mnom i moja draga koleginica Danijela Demić. Dobro jutro, Danijela, kako si ti ovoga jutra? Tvoji brojevi, da li su se promenili? Kako je vremenska prognoza u Subotici? I što sam to davno pitala? Dobro jutro Nora, dobro jutro Lidija, dobro jutro Ljiljana i dobro jutro naravno Sinergija, međunarodna narandžasta, nadam se da je dalje narandžasta Sinergija. Jako je lepo to što nam se ta međunarodnost proširuje. Maglovita je, otprilike kao u Austriji, Milana, što da ti kažem, tako je. Nije baš neka jako magla, ali onako tmurna. Nema sunca, nema blještavosti, nema onako onog sjaja koji ja volim, ali eto, zato smo mi ovdje da napravimo to neko sjajno sunčano raspoloženje. Kako sam raspoložena, sad se da kažem, neki broj 182, jel odgovara? Neke stvari se nikada ne menjaju, a ja prosto ne mogu da se uklapam u ono što treba da se uklapam. Šta je ono što još mi je drago sada zbog današnjeg dana? Zato što ćemo pričati o jednoj finoj, sjajnoj temi, o tim partnerskim odnosima, o tome kako pronaći svoju srodnu dušu i onda kada smo je pronašli, kako je zadržati. Da li je to samo meni bitno, a mislim da nije, čak što više sigurna sam da nije, da je to onako mnogima od nas, ako ne baš onako 100% broju, ali onako tu neki 99% stanovništva želi to. I sad ovako pred ovaj dan zaljubljenih, mislim da je onako jako, jako dobra tema, da malo pročaskamo na to šta možemo raditi po tom pitanju, i kako možemo neke stvari da promenimo i onda kada već imamo partnera, kako da ga zadržimo, ne samo da ga zadržimo onako da bude tu onako kao samo u nekom fizičkom obliku, nego onako kompletno. Što bi ja rekla, Milana, dati smisao o tome. Eto. Hvala ti puno, Danijela, uživaj danas. I da, kao što ste na najavi videli, naša današnja gošća je Lidija Grujić. Lidija, dobro jutro, drago mi je što si ponovo sa nama. Kako si ti, kako je tvoje raspoloženje? Dobro jutro svima. Nadam se da se lepo čujemo. Pozdrav iz sunčanog Beograda. Odlično. Kod nas je poprilično sunčano, a nadam se da će ostati tako i tokom cijelog dana. Ja sam kao i obično, uvek, ali uvek dobro. To je sjajno čuti. Pripremila si nam danas jednu sjajnu temu. Otkud ideja za ovu temu? Šta se tu dešavalo sa tobom od kad nisi bila ovdje tu sa nama? Hajde malo o tome i onda ti ja potražim prezentaciju. Može? Naravno, za sve one koji me ne poznaju, ja sam Lidija Grujić, psiholog i life coach, kojim se bavim dugo niz godina. I radionica, to je prezentacija koju ćemo svi sad vidjeti, je deo mog posla kojim se bavim i deo nekih radionica koje ja inače radim, čak i kad nije dan ljubavi. Mnoge radionice čiji sam ja autor moći će vaši gledalci da vide, a ne samo oni, već i oni ljudi koji se razvijaju sa mnom i koji imaju potrebu da na jedan zdrav način sebi promene život. Inače, ima puno toga novog što se tiče mog rada, ali o tom potom. Nisam neko ko voli pretjerano da se hvali.
Kaže, onda tu ćemo u toku emisije. Lidija, pitanje je kako naći i zadržati emotivnog partnera? A da krenemo, može. Možemo vidjeti prvi slajd. Svaka duša ima samo jednu želju da upozna svoju srodnu dušu. Ja mislim da sa ovom izjavom se slažemo svi mi, jel tako? Znači, od onog momenta kada se osjetimo sposobnim nadraslim, imamo tu neku potrebu da budemo sa nekim ko bi nas ispunjavao na neki posebni nama prirodan način, a to je da nađemo neku svoju ljubav. To radimo i onda kada smo jako mali, ali to su tad neke druge potrebe. No, sad ćemo se baviti ovom temom koja se tiče odraslih. Znači, to je da kako naći svoju srodnu dušu. I čitavog života tragamo za tim, ne bi li mi kao mi bili emotivno ispunjeni. Tako u toj potrazi i dolazi do velikih problema kroz koje mi prolazimo, a da se to ne bi dešavalo, otud i ova prezentacija vama, to jest radionica koju ja radim sa svojim klijentima. Pa molim slajd broj 2. Da bismo našli svoju srodnu dušu ili svog emotivnog partnera, kako god, najprije valja dobro poznati sve. Šta to podrazumeva? Pa najprije to bi se ticalo nas same, da znamo ko smo, šta smo, šta želimo i koje su naše potrebe. Te neke naše želje. Ono što mi sami za sebe želimo se ne razlikuje puno od onoga što svi ljudi za sebe žele, a to je da nas neko voli. Znači, u većini slučajeva kažemo želimo da nas neko voli. Da bi ostvarili dobru emotivnu vezu i pozitivnu po nas, moramo prvo voliti nas same. A da bi volili nas same, moramo upoznati i biti jasni sebi, da priznamo sve naše dobre osobine i sve naše mane. Zbog toga, na prvom sastanku, kada nešto građa sa svojim klijentima, malo prođemo kroz njihove živote. Ne bi li imala ja jasnu sliku način života kakvim su živjeli i šta je ono što valja možda malo korigovati, ne bi li bili srećni. Od malena nas uče da trebamo biti dobri, da trebamo biti poslušni, da nije lepo uvrediti, povrediti druge i to je sve tako. Ali ono gde se mnogo malo polaže, jel? A to je da naučimo kako na jedan zdrav način cijeniti nas same. Naravno, svi ćete se složiti sa mnom da nije lepo biti sebičan, jel? Ali nije sebičnost voliti sebe. Šta više, voliti sebe je jedan plemenit čin. Osoba koja voli i poštuje sebe neće povređivati ni ljude iz svoje okoline. Možemo dalje? Ovo je ukratko ono što sam ja malo čas kazala. Znači, ako smo mi svjesni naših mana, naravno da ćemo uraditi da to nešto promijenimo. Ako smo svjesni svojih pozitivnih osobina, naravno da će nam to biti glavni alat, adut, da sebe prezentujemo u najboljem svetlu. Socijalna psihologija mnogo govori o tome kako mi sebe predstavljamo i kako nam je uopšte bitno to kako će drugi ljudi da nas dožive. Često se kaže da kada se ostvaruje taj neki prvi kontakt, da je već postao manipulacija među ljudima, što je najprije tačno, jer manipulacija u tom momentu bi bio onaj moment kada mi sebe to predstavljamo na neki mnogo bolji način na ono što jesmo, pa tako i u vezama, tako i u stvarenju tih prvih nekih susreta nas i nekih osoba do koje nam je stalo. Evo ovdje ja napisah, to ne mora niko znati sem tebe, ono što ti se ne sviđa kod sebe, to promeni. Te neke naše slabosti, neke mane, stvarno ne mora niko drugi znati sem nas.
ali je jako, jako bitno da ih mi budemo svesni. Jer to je ona upravo prizma kako mi doživljavamo sebe i svet kroz nas same. Možemo dalje. I dođe smo do početka. Početka. Želite neko pre sebe, vreme je da kažete akcija. To je onaj prvi moment kada mi svi umorimo se od toga da prosto budemo sami. To je onaj moment kada kažemo, e, vreme je da nađemo koga. To je onaj moment kada zaželimo prosto da se budemo kraj nekog ili da šetimo sa nekim ili da se držimo za ruke, da stvarimo neke intime, jel, zajedničke, da delimo nešto naše sa nekim. Opšte je poznato i svima je apsolutno znano da to nije samo neka naša prosta želja, nego da je to naš unutrašnji nagon. Znači, ostvarivanje neke veze, emotivne, služi i za produžavanje naše vrste. Znači, da je to u sklopu i biološkog aspekta. Nora? I nakon što smo reakcija, nećemo se baviti više filozofijom i nekim opštim stvarima, krećemo sa life coachingom. Igramo se i pišemo. Pa onda ovako, baš upravo kao što piše, takvu osobu zamišljamo pored nas. Šta je ono što bi nas kao osobi ispunilo? Šta je ono što mi želimo za nas? Kakva osoba, kakva osoba bi zadovoljila naše neke unutrašnje apetite? Da bi bili sigurni ono što želimo, ja predlažem za sve one koje žele partnere kraj sebe, neka to i napišu. Neka se igraju, neka napišu osobu koju žele kraj sebe, počeš i njenog fizičkog izgleda, kako izgleda. Da li je to neki lepotan, visok, 1,92 m, koju boju kose ima, koja boja očiju, sve, koji broj patika cipela nosi. Znači, što verodostojnije, neka pišu i neka se igraju. Na kraju ću reći zašto je to potrebno. Takođe, koje osobine ta osoba posjeduje? A, izvinjavam se, moškoj populaciji. Znači, kao što sam rekla, cure, kako muškarci zamišljaju kraj sebe, tako muškarci mogu sebi da daju zapravo da detaljno opišu kako curu žele kraj sebe. Da li je to plavuša, mislim, da li je to neka brineta ili kako god, stvar ukusa. Takođe neke njene atribute, težinu, visinu, naravno, samo se igrite i pišite. Stigli smo do osobina, jako je bitno da mi negde znamo kako nama osoba odgovara. Da li je to karakterno osoba koja je recimo mirna ili koja je stala u nekom svom... Igrite se, a ne bih voljela da, stavljam akcenat na to, jer svako od nas ima neku svoju viziju. Ali svi znamo, kad se kaže osobine, šta se pod tim podrazumeva. Zatim ćemo malo dalje. Čemu se ta osoba bavi? Da li je to, da li je upošljena, kojim poslom se okvirno bavi, koje su vrednosti te osobe. Znate, kad kažemo vrednosti te osobe, to vam je kao kada ste prvi put upoznali nekog i sada prepričavate tu priču svoje drugarice ili svom prijatelju i kažete znaš li ti kako je to osoba, ona je prosto ili on je prosto, pa sad nabrojite te neke stvari. Ovo se inače zove lista želja, što možemo vidjeti na sljedećem slajdu. Nora, može slobodno. Da, znači to se inače zove lista želja. Znači, bukvalno dovoljen jedan papir, možete slobodno uzeti papir nekog većeg formata
i na tom papiru možete nacrtati neki svoj simbol, nešto što neki vaš lični pečat, neki vaš logo ili vaše inicijali, sve ono što vama, ono što ste vi. Takođe, lista želja idealnog partnera, jel? Što bi trebalo biti u naslovu, ne mora da se završi za jedan dan, niti je to nešto što sad ćemo mi sesti i napisati. Pustite sebi volju i maštu i pišite, uzmite onoliko vremena koliko je vama potrebno. Hoće li to biti dan, dva, tri ili 5 dana, totalno je nebitno. Samo se prepustite tome i pišite. Kada mislite da ste završili vašu listu pod nazivom kako naći moj idealni partner, jel? Pročitajte to lepo. Ako niste nečim zadovoljni, ispravite. Možda ćete nešto imati za dodati. I u svakom slučaju to valja sve prepisati onako da kada čitate sa papira, smatrate da je to prosto to i da je to prosto idealno i da tog momenta dok čitate osobine i njegov fizički i njen fizički izgled, znate negde da vam to negde pripada. Lidija, zašto je bitno i ovo zapisivati? Za želje, ciljeve, ostalo, to znamo da se zapisa. Zašto je bitno zapisivati i za partnera? Pa, kako naći idealnog partnera? Pa to je isto samo još jedan cilj. On se ni po čemu ne razlikuje od ostalih ciljeva. Samo što u našem životu je došlo to kao nešto što mu mi sad trebamo ostvariti. Kako naći bolji posao ili bilo koji kakav naš cilj se valja zapisati. Ovo je samo još jedan cilj. Tako da iz tog razloga, zato što pisana reč je mnogo moćnija, zato što nas stalno podsjeća, zato što to možemo čitati, zato što je to deo nas. Uostalom, pisajući sve to, mi smo kreatori svega toga. Znači, to je neka naša unutrašnja težnja se preslikala na taj papir i to je ono što mi želimo. To je ono što mi u šta verujemo, to je ono što je nama potrebno. Tako da iz tih nekih razloga i zato što samim tim taj papir sa našim tim ciljem treba biti negde pre nas. Znači, ne samo ga napisati i staviti ga negde, nego ga povremeno tako i čitati i proživljavati kroz sva naša čula. To je jako bitno. Šta možete još uraditi ne bi li možda malo ubrzali proces samog nalaženja svog idealnog partnera? Najprej dozvoliti sebi da se ljubav desi. E sad često se dešavalo i u razgovoru sa klijentima i sa prijateljima i to tako. Pa često čujem, pa naravno da ja to sebi želim i da je to tako. Nažalost, mi na svesnom nivou mnoge stvari želimo. Imamo neku našu viziju kako to valja i treba stvariti. Međutim, neke zabrane koje smo dobijali kao deca i nečim čime što smo prosto proživali sa našim prijateljima, roditeljima, našim okruženjem, nije baš uvek tako blagonaklono. Te ako imate, ne znam, neću precizirati, ako ste sami, ako ste nezadovoljni, a smatrate da trebate biti sa nekim partnerom koji bi vas ispunjavao kako on vas, tako i vi njega, potražite pomoć. Kad kažem potražite pomoć, ne mislim da vama nešto fali. Ja se izvinjavam, ovo je moj fiksni telefon. preteće. No, smatram da...
No, smatram da će to samo ubrzati proces, neko je baš uporan, no smatram da će to samo ubrzati proces kako biste vi našli sebi partnera. Sekund. Pa po ovome se vidi kako je emisija uživo, znači dešava se sve i svašta u ovom drugom, ali nema veze, sad čekat ćemo da se Lidija vrati. Ja stvarno izvinjavam, ovo nisam predvidjela. Nije problem, baš kažem, ova emisija je uživo, pa dešavaju se ovakve stvari. Tako je. Znači, ja se nadam da su mogli da me čuju. Trebam ponoviti, smatraš Nora ili... Jesam bila jasna? Čuli smo, možeš na sve. Molim? Čuli smo te. Ja? Dobro. Proširiti krug prijatelja. Kao i neke naše navike koje imamo, ne znam, idemo do posla jednim istim prevozom ili jednim istim putem, tako imamo neke prijatelje naše sa kojima se osjećamo krajnje prijatno i prosto ušuškani u svemu tome. Nemam potrebu da se bavimo nekim drugim stvarima, da proširujemo krug naših prijatelja i to tako. Da biste upoznali nekog ko bi vama apsolutno odgovarao, a to niste uradili do sada, znači jako je poželjno promeniti neke naše navike i proširiti krug prijatelja. Često se dešava da se klijenti jave i jedan od tih ključnih problema jeste da, nažalost, su sami u smislu toga da imaju mnogo mali krug prijatelja i da prosto nemaju ideju kako proširiti krug svojih prijatelja, kako steći nove prijatelje, gdje ih mogu naći i to sve. Ja nisam neko ko voli da kritikuje, pa to nikad nisam radila, neću ni sada, ali molim vas, 21. vijek, more društvenih mreža. Također, svaki grad je pun nekih aktivnosti. Sami ste, krenite na neki sport. Vidite, šetite, vreme kreće i bit će prelepo. Rano je proleće. Pravite žurku. Zovite prijatelje da pozovu neke svoje prijatelje. Promenite navike tipa toga da ne idete uvijek istim putem do posla, da vaša šetnja nije konstantna, ne znam, krug oko svoje zgrade, svog bloka, ne znam, istom ulicom i to tako. Za veoma malo novca možete uplatiti sebi prijatan vikend van grada. Znači, pregršte tih ponuda što stvarno možete sebi priuštiti. Idite sam, zašto? Pa lepo, ja baš planiram jedan od narednih vikenda da sebi priuštim da odem negdje sama van grada. To je tako divno. Budem sama sa sobom, čitam dobru knjigu, uradim sebi korisne stvari, upoznam neke nove ljude. Mislim, nema stid u tome. Ne vidim zašto bi to bilo kome bio problem. Ako vam jeste to problem, onda ste vi sebe osudili na tri tačkice, neću reći. Znači, također, što možete uraditi još za sebe? Slušajte prijatnu muziku. Slušajte onu muziku koja vas ispunjava. Muzika je veoma velik pokretač. Znači, gledajte lepe filmove, komedije, neke drame, kad kažem filmove, možete posjetiti neki bioskop. Družite se sa prijateljima koji su emotivno stvareni, ne bili saznali, vidjeli kako su to oni uradili, kako je njima, šta možete vi to doprinjeti vama samima. Znači, sve ono što bi vas na neki način ispunilo i vašu energiju
dovelo u neki balans da vi iznutra prvo budete zadovoljni. A to je jedna od bitnijih stavki, znači vaša želja neće ništa doprineti niti uraditi za vas ako vi negde niste kako spolja sa vašom željom, tako i iznutra vašim potrebama na jedan zdrav način ne bude u balansu kako biste vi mogli doživjeti to nešto. Znate. I evo kao što piše, trebate verovati da ste dostojni toga, da je to moguće vama da se desi, da je to sasvim nešto prirodno što jeste, jer ako pogledate pored sebe koliko je ljudi koji su srećno zaljubljeni, koji imaju ostvarenu emotivnu vezu, pa eto vidite, ako su mogli svi oni, znači možete i vi. Neurolinguističko programiranje ima jednu divnu rečenicu koju ja koristim, ako može jedan, mogu svi. Znači, ako smo mogli mi, to spadam i ja, jel? Divna emotivna veza, to znači da možete i vi. Samo je pitanje vašeg preusmerenja. Zato je jako lepo i poželjno u ovoj temi raditi i baviti se life coachingom, zato što vas na za veoma kratko vreme zdravim alatima, onim koji su upravo za vas, navodi koriguje vaše ponašanje i vas same i navodi vas na to da budete prvo zdravi, uspješni, srećni i onda na taj način usmerava vas posebnim koracima kako da pronađete emotivnog partnera i kako da ga zadržite. Naravno, sve ovo što sam do sada pričala možete sami uraditi ako ste dovoljno usmereni, ako imate dovoljno želje. Samo ako u bilo kom momentu kažete ali, onda vam je potrebna pomoć. Idemo dalje. Svi mi imamo neku prošlost za nama. Neke naše ljubavi, neke naše partnere, pa smo nekad patili, pa smo nekad se smeli sa njima, pa na neke partnere se, ja, moram se pohvaliti čašom, ne znam ko će se vidjeti. Život je lep i sunce lenice. Znači, što se tiče neke naše prošlosti, svi je mi imamo. To spada i onaj moment kada smo bili u vrtiću, živjeli. To su sve neke stvari kroz koje smo mi prošli, a koje su ostavile neki trag. Primjere radi, često se setimo i najčešće čega se setimo jesu ta neka odbijanja, emotivno, jel? On se meni sviđa, a ja se njemu ne sviđam. Ili što važi za muškarce, da nisu bili dovoljno hrabri da priđu nekoj drugarici iz vrtića ili škole, pa tako imaju te neke, ta neka sećanja. Znači, to je sve nešto što nas je omotalo, ta neka naša sećanja i sada hteli mi to da priznamo ili ne, ponekad imamo zadršku kada je na pomolu neka osoba kojoj trebamo prići ili ostvariti bilo šta sa njom. Sada smo mi odrasli, daleko hrabri, ali opet negde u nama stoji potajno to šta može da bude hoće li on ili ona mene odbiti, šta će mi reći uopšte. Pa na prošlost treba gledati ovako. Što se tiče bivših partnera, da su dobri, ne bi bili bivši. Kako muškarci, tako i žene, naravno. Ovo pravilo važi za osobe koje su moje godine stari i mlađi do duše. Zato što u mom poslu često se susrećem sa klijentima koji imaju te neke nepreželjene ljubavi. I uporno pati za njima i porede svoj život i neke nove partnere sa tim nekim ljudima sa kojima su bili.
nije bitan razlog zašto se prethodna veza završila, završila se, više ne postoji kao takva. Zače mi patimo i šta to nas u stvari boli, o tome bi mogli pričati u nedogled, ali reći ću samo da to apsolutno nije zdravo stanje. Trebamo biti zahvalni za te neke naše bivše ljubavi kroz koje smo mi prošli i te neke ostvarene veze i ono što smo doživjeli. Ne, to samo još jedno iskustvo koje smo mi, kroz koje smo prošli, koje smo mi stekli. I ako na to gledamo kao tako, možemo imati više koristi nego štete. Mi smo skloni tome da gajimo našu tugu. Znate, puno je ljudi koji, recimo, voli da sluša tužne pesme, gleda tužne filmove sa onim sećanjem na tog nekog bivšeg partnera i onda pati. To je prosto neki ritual. Ako to nešto imate kod sebe, evo sada još svesni da to postoji u vama, vi onda probajte toga da se oslobodite sami. Prosto rekite sebi da to nije potrebno. Ako pak ne možete da se toga oslobodite, vi onda potražite pomoć. Pa onda se dešava da naši bivši partneri, na njih se sećamo kroz ljutnju. Za Boga, taj neko je bio prema nama loš ili nije želeo ili nije hteo ono što smo mi hteli. Čemu stvarno to? Jel se pitate ikad kako se taj partner seća sada vas? Da li možete da pojmite njegov utisak vas? Znači, hajde malo da se poigramo. Koji je razlog da mi budemo ljuti na nekog, a u našem je životu bio pre godinu dana, pre dve, pre tri ili tako. To što taj neko ili ta neka nije ispunila neka naša očekivanja, da očekivanja smo imali mi, ne taj neko. Zato se kaže da u vezi nema ni pobjednika, ni gubitnika. Jel, to je samo jedno prošlo stanje kao što smo imali period vrtića, srednje, osnovne škole. Tako i te neke naše bivše ljubavi su samo još jedno iskustvo. I nisu krivi oni, jer sve ono što mi kažemo, ljuti smo na njih ili se loše osjećamo zbog njih, zbog pa ne znam što sve. To su neke naše očekivanja koje smo mi imali i koja nisu sprovedena na kako smo mi želeli. A možda bi se ta neka očekivanja desila da smo mi imali pravu komunikaciju sa našim bivšim partnerima. Nora, kako ja pričam? Slušamo te, Lidija. Slušamo te, priča je zanimljiva. Ono što je bilo pitanje je da li idealno zaista postoji, mada zavisi, odnosno šta ko podrazumeva da je idealno. To onda bilo vezano za listu želja, to te nisam prekinula. Slobodno kada misliš da nešto trebam pojasniti, pitaj. Pa da li idealno postoji? Pa pitanje je šta je za nas idealno. Mogu pričati o idealnom u svoje ime. Ja sam bila skromno da kažem da sam u svojoj listi kad sam je pravila, da pravila ono nešto što ja smatram da bi meni bilo odgovarajuće, samim tim to je za mene idealno, ali treba biti malo i racionalan. Tipa toga da ne možemo tražiti, ne znam, ono što sigurno znamo da ne zaslužujemo, ali eto, ja ću napisati sve u superlativu jer to tako treba.
svi smo mi kako dobrih osobina, tako i nekih mana. Trebamo biti svesni sebe, sad se vraćamo na onaj početak. Ako ja tražim nekog da me voli, da li sam ja osoba koja je u stanju da voli? Znači, kako će odgovoriti na toliko ljubav? Mogu se uplašiti i pobeći. Mogu smatrati da me ta ljubav guši. Mogu se prepasti, mogu ne odgovoriti, mogu šta god. I kad se kaže idealan partner, to jeste idealan partner za vas, ali apel za sve koji će krenuti da se bave sada listom, da pišu, jel? Da budu neskromni, neka traže za sebe dobro, bolje, najbolje, ali neka negde vide da to nešto i oni sami mogu da pruže. Znači, da podare to isto svom partneru. Eto Ono tako. što još piše da im se jako sviđa, da preispituju svoje odnose prema partnerima, slušaju svaku reč i ne mogu da komentarišu. Verovatno upijaju svaku tvoju reč onome što priča, zato nema puno komentara. Da, evo ja sam pregledala čak. Pa otprilike ovo je jako slatka, simpatična tema i koliko god se ja trudila, nikad nisam uspela da kažem sve ono što znam, što mislim, što treba, što bi do kraja, jel? Tako da ovo je nešto što u najkraćim crtama, a opet ako preširoko, inače bi emisija trajala cijeli dan. Možemo sljedeći slajd? Može, naravno, izvoli. I u jednom momentu pojavi se gospodin pravi ili gospođica prava. Ono što prvo trebate sebi priznati da ste vi to tražili, da ste vi to hteli, da ste potpuno krivi i odgovorni zato što se desilo. Zašto je to jako bitno? Zato što je to onaj moment kad potvrđujete sebe. Ja ću vam ispričati jednu malu anegdotu. Znači, nekada davno u svom početnom radu je bila jedna osoba koja je tražila emotivnog partnera i onda kada smo pričali šta bi nju zadovoljilo u toj nekoj vezi, ona je kazala samo bih se ljubila sa njim. Znači, to je za nju bila neka nežnost, nešto što je njoj bilo značajno i to je nešto što je ona htjela. Nakon mjesec dana pojavio se dečko sa kojim je ona bila prezadovoljna, krenula je veza i nakon našeg rada viđali smo se jednom nedeljno. Ona je kazala od prvih nedelju dana presrećna, stvarno, samo su se držali za ruke, šetali, ljubili. I to je trajalo jedne, druge, treće nedelje. Četvrte nedelje je došla i rekla, s njim nešto nije u redu. Zašao, ali on mene samo ljubi. Pritom, zrele su osobe, jel, trebali su stvariti nešto više intimno. Međutim, ona prosto, ali mi se samo ljubimo. Seti se ovo što si želala, da nađeš emotivnog partnera s kim bi se samo ljubila. Eto, pazi što želiš, možda ti se baš to i ostvari. Tako da, dragi moji, kada pravite ono listu želja i onaj deo šta vi želite ostvariti sa vašim partnerom, proširite malo listu, nemojte da se vodite samo tim nekim sitnim stvarima, jer je eto, da ne prođete kao ona. Ta je veza potrajala, kasnije su oni to pričali i razvela su nešto više i trajala je tako. Svi su bili srećni. Onda je onaj moment kada uočite tog nekog kraj sebe, ostvarite komunikaciju, sve to, budete kući sami, jel, ono, uveče pitate sebe da li ste vi
zadovoljni time? Da li ste vi zadovoljni onim što ste želeli, onim što vidite pred vama? To je ono što ste vi želeli. Znači, ono što je bilo, što neka vaša prva misao, vaša prva pisana reč, neka vaša želja, znači sad je to napravilo, materializovalo i vi imate to pred sobom. Da li ste zadovoljni time? Jel? Idemo dalje. O tome da li ste se zaljubili, jer nema ljubavi bez ove faze, da se razumemo. Znači, ona priča, on je simpatičan, ona sladak, sve je to lepo, trebam se vidjeti sa njim, sa njom, ali ne zove prijateljica ili prijatelj da odemo negdje, odložit ću viđenje sa njim, to nije ljubav. To nije zaljubljenost. Ovo je faza zaljubljenosti i ona prethodi, znači iz ove faze može da nastane ljubav ili se to tako završi. Ellen, šta je to zaljubljenost? To su oni lektirići u stomaku. Ako više pet puta dnevno pomislite na tu osobu i nasmete se, imate maksilofacijalni jasne, znate da ste se zaljubili. A ako vi niste sigurni da ste zaljubljeni, ne brinite, okolina će vam to sasvim sigurno reći. Evo i kako. Bićete potpuno pozitivni, smejaćete se, tapšat ćete kolege, činit ćete sve kako za sebe, tako za druge. Neće vam biti ništa teško da uradite ni za sebe, ni za druge. Želit ćete svoje unutrašnje stanje da podelite sa svima. Devojke, to je ona faza kada mi obično smršamo. Tako da preporučujem, ko ima problem sa viškom kilograma, zaljubite se samo. Hajmo dalje. Da, to je ono o čemu sam kazala. Oni koji vole svet vide lepše, vide ga drugačije. Zaljubljenost je posebno stanje i naš narod ima puno, puno izraza za to. Poluda zaljubio se. Moram priznati da neka naša unutrašnja stanja i to što mi možemo uraditi kad smo zaljubljeni, možemo raditi samo u tom momentu. U nekom drugom stanju već ne, ali u stanju zaljubljenosti možemo pomeriti sve naše granice i granice drugih i sve živo. I ono što je najlepše, ta strast, koja je jako bitna i nećemo je zanemariti, taj neki naš seksualni kontakt sa tom osobom bude potpuno drugačiji. To su neki parametri gdje mi potpuno, potpuno predajemo sebe na nekoj osobi. I nemojte se stideti, bežati, bojati se toga, taman posla. To su sve odlike da smo mi zdravi, normalni i da želimo dobro sebi. Jel' tako? Možemo dalje. Nažalost, svaka faza ima neki svoj rok. Znači, možemo se mi u našeg partnera, partnerku zaljubiti više puta tokom veze i to je moguće i dešava se. Ko ne zna ili ko želi da sazna kako, molim, javite se. To je tako divno stanje. Zaljubljenost otprilike može trajati 6 mjeseci. Znači, to je maksimum maksimuma. Zašto? Zato što u tom nekom periodu, nakon toliko provedenog vremena, sve mi krenemo da se upoznajemo malo bolje.
I onda krećemo da skidamo one ružičaste naočare i tog našeg partnera vidimo malo drugačije. Sada, koje su dobro biti zaljubljenosti? Pa, pre svega, sećate se s početka, rekao sam, biološki faktor. Kada smo zaljubljeni, mi prosto idealizujemo tu osobu. Znači, vidimo je u superlativu, sve je pa nam je sva slatka, pa nam je sva medena, pa niko kao on, pa ne znam, ovi mogu se pojaviti hiljadu lepših, boljih, ali mi želimo samo tu neku osobu i to. U tom nekom periodu te zaljubljenosti plus ljubav plus ona strast rađaju se bebe. Zato je dobro biti zaljubljenosti, produžavamo našu vrstu. Kako će posle biti, na nama je da ispravljamo, negujemo, menjamo sve, ali često se desi nova začeća u tom nekom periodu. Postoji loša strana zaljubljenosti, a to je primjer radi da smo sebični. U smislu toga da želimo što više vremena provoditi sa tim našim partnerom, partnerkom i onda zaboravimo na naše prijatelje, naše rođake, jer smo potpuno posvećeni. Što moram priznati, negdje je razumljivo. I samo je šteta što nas često okolina osuđuje na tako nešto. Ali dobro, to je onaj moment kada nas oni malo povuku, pa se mi presaberemo i kažemo pa dobro, ajde, sredom i ponedjeljkom ćemo provoditi sa prijateljima, a ostalim danima sa našim partnerom. I to tako. I naravno, sve ono što nam se dešava, mi to sve želimo podeliti i sa nama dragim osobama. I u tom momentu možemo pažljivo vidjeti ko su zapravo naši pravi prijatelji, na način koji nas, kako nas slušaju, šta nam savjetuju, da li nas podržavaju, da li su to iskreni prijatelji, možda su ljubomorni na neki naš ostvaren odnos, pa će nam onda reći, ma pazi, pa će nam ubaciti neki crv sumnje. Pravi prijatelj će nam na jedan krajnje asertivan način reći da je jako lepo što smo ispunjeni i zaljubljeni, ali će nas podsjetiti na neke naše obaveze, neke naše unutrašnje vrednosti, na neke naše želje, na ono što mi kao mi sami želimo. Da li sam jasna? Jesi. I rekao smo, prođe ona faza zaljubljenosti i ja sam, izvinjavam se, morala staviti ovu sliku. Nadam se da je svi dobro vidite. Ali nije to baš tako strašno. Ali ide ona faza da se ponovo upoznamo. Ovo sam ja i ja imam svoje mane. I to je moment kada se mi sa našim izabranim partnerom ponovo upoznajemo na neki malo adekvatni način i tu osobu vidimo malo drugačije. Ovo je faza, znači ako se izdesi neka ljubav, neko upoznavanje i dođe do toga da nam je ta osoba draga, pa smo se čak i zaljubili. Ovo je prva faza kada se mnoge veze gase. Zašto? Zato što sam pojam i ta neka naša idealizacija koju smo imali ka toj osobi, vidimo da to nije tako. Šta raditi? Pa, taj neko nas je vidio drugim očima kao što mi njega vidimo. Znači, ono što valja jeste dopustiti sebi da vidimo drugu stranu medalje. Znači, niti je neko sasvim pozitivan, niti je neko sasvim negativan.
svi imamo svoje pozitivne osobine i negativne. I ovo je onaj moment kada se mi malo bolje upoznajemo, kada dopustimo sebi da nas neko vidi drugačije. Znate? I ne treba biti preki, osuditi, ne znam, ako partner pastu stiše s pola, ne, pastu za zubi, jel? Ne trebamo se zbog toga ljutiti, ali trebamo reći, ja bih više voleo kada bi ti pastu stisko drugačije. I tada se ljudi u toj nekoj fazi malo oslobode i onda krenu da prosto budu drugačiji, da iskazuju, ne znam, ono, da vole neke svoje rituale, neke svoje navike koje su imali pre vas, kreću da ih pokazuju. Ali podsjetit ću vas da je zato potrebna i hrabrost. Znači, taj neko, toliko mu se sviđate da je on dopustio vama da ga vi upoznate i na neki drugi način. Nemojte bežati. Idemo dalje. Ima li kakvo pitanje? Sunce u frižideru. Sećam se reklama. Kako ja volim tu reklamu. Ja ga volim na svoj način. Jedno vreme mi je tako zvonio telefon. Kao što rekoh, imate dve opcije, da napustite vezu ili da nađete zajedničke kompromise. I moje čestitanje, zato što ste sada, da se kaže, u nekoj pravoj vezi. Sve je kompromis. I možete sebi dopustiti luksuz ako želite ostati u toj vezi, da razgovarate sa vašim partnerom, što toplo preporučujem. Inače, vraćamo se na početak priče kako naći partnera. Na vama je da odlučite sada. Idemo dalje. Ako ste se odlučili da pažljivo gledate vašu vezu kako se dalje razvija, da na neki drugi način, da malo bolje upoznate partnera, da to bude potpunije i tako god, onda nikako nemojte raditi ove stvari koje sam ja navela. Znači, nemojte lagati, varati, upravljati njegovim životom, njenim životom, na način da ste vi svesni toga da vaš partner ne radi nešto, ali znate vi kako ćete vi to promeniti kod njega. Sve ćete vi ispraviti njemu ili njoj život onako da bude idealna osoba za vas. Ne preporučujem, apsolutno ne preporučujem. Možete napraviti veliki revolt kod te osobe, čak i da ta osoba svesno ili nesvesno pristane da vi upravljate životom te osobe. Kasnije će vam se to vratiti i nećete biti zadovoljni ni vi ni ona. Manipulisanje je bilo u fazi zaljubljenosti. Dovoljno da sad nema potrebe za tim. Znači, ja bih samo kazala da budete ono što vi jeste. Nema potrebe da dopustite sebi da vas neko upozna na tim kakvi jeste. Ako vas voli sa svim tim manama, volit će vas zauvek. To je onda prava veza. Nemojte praviti simbiozu, to moram priznati, više važi za žene, no za muškarce, mada mi je isključeno, sve to se jasno s time. Šta je simbioza? To je ono kad vi želite da prodrete, ja sam nekad bila takva i mislim da nema žene koja nije bila takva u ranoj mladosti ili kasnijoj mladosti ili možda čak i sada, da prodrete u život, u srž vašeg partnera, da znate komu šalje poruke, koga je zvao, čime se bavi, gde je, u svakom momentu, tokom dana, šta je sanjao, kako je sanjao, da li ga je zabolela glava, šta god to tako.
pustite nekoga da diše punim plućima slobodno. Znači, nikako ne pravite simbiozu, nikako ne vući u ovoj fazi sada, znači kad ste, kad je prošla zaljubljena, sada ste u vezi. Znači, pustite svog partnera da ima neke aktivnosti koje se ne tiču vas. Znači, ako je, ne znam, to mali fudbal ili ako je ona časove baleta, pevanja, slikanja ili šta god. Mislim, nemojte se vući zajedno, nemojte se stalno stapati. To guši vezu, znate. Na jednom ostanete vas dvoje sami, nemate više prijatelja, nemate nikog. Zašto? Zato što je ljudima dosadilo oko vas da vas zovu, a vi stalno odlažete vašim prijateljima. Ne mogu sada, znaš, popiti kafu sa tobom jer sam ja sa svojim dragim ili svojom dragom odlučila da, ne znam, idem tamo ili ovo, jedan, drugi put, treći put, peti put, ljudi će početi da kažu okej, okay, on je srećan sa njim ili vidi, ja više njemu, njoj nisam potreban i prestaće da vas kontaktiraju i ostaćete sami. Gore od svega toga, od simbioze, jeste kada ste toliko slepljeni, toliko stopljeni, da postoji dva tela i jedna duša, to je lepo, mislim, poetično sve, ali u stvarnom životu je nepotrebno i može praviti velikih problema, jeste. Bez bilo kog razloga ta osoba ili vi sami odlučite da prekinete vezu i šta onda biva, vi ste potpuno, potpuno sami. I onda vi morate ponovo tražiti prijatelje, pa se vraćamo na onu početnu fazu, kako naša partnera ponovo. Pa onda vi ne uviđate da ste vi to sami prouzrokovali, nego smatrate da je vaš partner nije ispunio neka vaša očekivanja, pa se opet vratimo na način nikako to. Nemojte to raditi sebi. To spada i biti nametljivi i provjeravati partnera. U ovoj fazi, nakon zaljubljenosti, kada se stvaruje veza, ako vi nemate poverenja u svog partnera iz bilo kog razloga, osim ako nije razlog da je taj neki vaš partner odmah u startu nešto zabrljao. Ako ste se odlučili preći preko toga i zbog toga nemate poverenja, razgovarajte s njim otvoreno o tome, recite mu da je potrebno da možda i imate neki uvid u njegov lični život, kako bi ponovo to poverenje bilo sagrađeno i se vratilo. Ja? A ako nemate razloga za tim, a opet imate veliku potrebu da proveravate partnera, vi imate definitivno problem. Naglasit ću samo da je ljubomora moment kada se realno nađe treća osoba u vašoj vezi. Znači, realno postoji, fizički postoji ta treća osoba, to je ljubomora. Vi ste onda ljubomorni jer postoji mogućnost da vas taj neko prevari, ostavi ili ta neko, jel? Znači, to je ljubomora. Posesivnost je ono kada mi želimo da apsorbujemo tu osobu samo za sebe. Mala doza ljubomore je, neću reći poželjna, ali je dopustiva. Posesivnost da želite da apsorbujete, ne, ali da provodite neko vreme kvalitetno vreme sa vašim partnerom je dopustiva i to je okej, ali je tanka nit, toga vodite računa svemu tome. Da biste bili sigurni da niste posesivni, to vam je onaj moment kada ste bez partnera, znači vi sami, on negde, a vi ne mislite na njega toliko često, nego se bavite nekim vašim stvarima, čitate knjigu, gledate film i to tako, znate da ćete se vidjeti za par sati ili sutra, preko sutra, ali vam to ne pada teško. Nemate onaj loš osjećaj unutar vas. Da li sam bila jasna? Možemo dalje. Komunikacija. Piše, komunikacija rešava 99% problema. Pričate, ali stvarno pričate, ali o čemu i kako. Pričate tako da ne povređujete svoju ljubav, jel? Nemojte praviti zahteve.
Nemojte šahmat pozicije, nemojte raditi ništa ono što ne biste vi voljeli vama neko da radi. Iz ličnog iskustva kad neko kaže moraš, ja se prvo stresem, zato što ne volim nešto da moram, volim nešto da želim, volim da nešto znam zašto bih to ja uradila, jer bi recimo mom partneru to značilo, ali ja eto prosto više volim da znam zašto je njemu to značajno, nego da mi neko kaže moraš. Složićete se sa mnom i vama neko da kaže moraš, kako biste se vi osjećali, jel? Ne tako dobro. Idemo dalje. Dobro, među vreme došlo jedno pitanje, a šta ako imate i previše poverenja pa zbog te početne idealizacije partnera, pa se kasnije ispostavi da nije sve baš tako kako ste mislili? Previše poverenja. Nije to previše poverenja, nego previše očekivanja. Kladim se da je to pitala cura neka, jel? Da. Evo ovako, ne previše poverenja. Šta je poverenje? Znači, da li ću ja nekom dati svo svoje poverenje, iz kog razloga bih ja to radila? Poverenje se ističe, ono se i gradi. Ali to je problem naših očekivanja. Znači, ja očekujem, primjer radi, kladim se da je to ključni problem, da će meni partner biti veran. Ja očekujem. Da li moj partner deli to moje mišljenje? Da li on vezu doživljava kao takvu? Jel? Znači, to je začkoljica. Koje su moje očekivanja? Onda bi ja na njenom mestu sela sa svojim partnerom i rekao, ja sam monogamna i ja očekujem od tebe da ti imaš vezu samo sa mnom. Možeš li ti to? E, onda ja mogu graditi poverenje. Jel? Da, on mene želi kao ja njega, jedan na jedan. Jel? A opet je tu ta neka naša očekivanja zašto je to tako, šta mi time dobijamo, je to tako. Postoje ljudi kojima vernost uopšte nije bitna. Ja ih pozdravim, postojimo mi kojima je vernost jako bitna. Morala sam napraviti malu parodiju na sve ovo. Prevara, sam taj čin, niko neće umreti, ali ne znam, to menja sliku te osobe sa kojom smo. Iz toga svega proizlazi ono da li mi želimo biti sa takvom osobom. Kod nas cura je to malo specifično. Mi smatramo da nas taj neko ne voli ili da nas manje voli pa traži nešto sa strane. A opet, o tome valja napraviti jednu posebnu emisiju, zato što ćemo sada otići u besest i razgovarati o tome. Nije sve crno, niti je sve belo, razumete? I to tako. Tako da, ne znam, o tom potom, kladim se, bit će emisija samo o tome. Šta raditi nakon prevare? Eto. Važna pravila za uspješnu vezu ste sigurno svi do sad pročitali. I ono što je posljednja tačka, negujte seksualni apetit, negujte svoju strast. 99% veza uspeva ako se neguje sve ovo gore navedeno, ali i sam čin seksa, taj seksualni apetit, ta neka naša strast. Te ja molim, kako cure, tako muškarce, budite maštoviti. Mi cure, većina voli da se oseti posebno tako što će muškarac prići, njen partner, i predložiti da se maze i to tako. Ponekad se devojke prosto osjećaju napadno ako stalno one predlažu seks ili neku drugu vrstu intime. I to me da smeta. I često se dešava razne pritužbe dobijam od svojih klijenata, da. Ali on se redko kad seti,
Ili to, a sa druge strane muškarcima ume da smeta kada cure ovaj, ne iniciraju tu neku intimu. Tako da takmičite se sa sobom, ali u onom pozitivnom smislu. Znači, ovaj, šta biste vi to mogli da uradite da usrećite vašeg partnera ili partnerku? Ovaj. Malo romantike, malo nešto, znate li to, u tome internet, filmovi, imate ideja koliko želite. Idemo dalje. Nije kraj. O ljubavi nismo se rekli, niko nikada nije. Ali je, Nora, ja mislim, jer je vreme da privodimo emisiju u kraju. Pa dosta smo već promašili termin, ali slušali smo te, pa nisam htjela da te prekidam. Jasno vidim. Toga, ovaj, možeš sljedeći slajd. Ja to više nema. Sve se dešava sa razlogom. Taj razlog si ti. Tvoj život se menja. Toga moram vas uvijek budite svesni. Za sve što vam se dešava u životu, jedini ključni razlog zbog čega se to nešto dešava smo mi sami. Ja vas pozdravljam. Bilo mi je jako lepo ovaj, pričati sa vama. Ako ima pored pitanja, rado ću odgovoriti. Nora? Hvala puno, Lidija. Ja ću pustiti da se i ti malo odmoriš i da gledalci ako imaju pitanja, ali ovo vidiš kako u ove desetke, odnosno ovo, sve silne nulice koje vidiš na chatpolju, to je znak virtualnog aplauza kod nas, tako da ono što pišu da su ostali bez daha, verovatno zato nisu uspjeli da komentariš, ja si sve rekla i slušali su i zapisivali su. Pustit ću te malo da se odmoriš. Daniela, moja draga, kako ti se činilo ovo sve? Ovo je jedna jako, jako lepa tema, zanimljiva tema, s obzirom na to da je i chat bio prepun stalno. Znači, potvrdilo se ono da je to svakome potrebno, svakome je to jedna od bitnih stvari u životu. Ono što je neki opći zaključak svega ovoga i ono što je na kraju Lidija na kraj stavila, zapravo sve je bilo okej, okay, i onda onako na kraju je dala zaključnicu svega toga da prvo saznate ko ste, šta ste vi, da upoznate sami sebe, da zavolite sami sebe i onda sve ono ostalo će da dođe. To je onako nekako onaj, neki moj stav. Ja sam već poznata po tome da u svemu tražim smisao, pa onda i u celoj toj priči. Znači, ako nema nekog smisla, onda džaba cijela priča. Onda će to automatski biti odgovor i na ona pitanja ako imamo velika očekivanja, pa onda izvisimo. Ako ja znam ko sam i šta je ono što meni odgovara, onda nekako nema, ne, ja ne znam, ne može da mi dođe osoba koja neće biti u mojim očekivanjima. Ajde da tako sad to onako nazovem. Tako da je prvo i osnovno sami sebe da upoznamo i da shvatimo i da zavolimo to ko smo, šta smo, imamo vrline, imamo mane, vrline treba da negujemo još više, a ono što su mane, da naučimo da živimo sa tim. Onako, jeste, to je to, pa nisam savršena, nisam idealna, ali sam savršeno idealna. Da se ja malo našalim na to. Volite sebe, volit će vas ceo svet. Hvala ti puno, Daniela. Hvala ti puno. I tu je sa nama bila svo vreme i Ljiljana Sartori. Ljiljana, vi nama pripremate večera svoju emisiju. Šta je ono što možemo da očekujemo danas kod vas u 19 časova? Pa dobro jutro svima. Prvo da kažem da mi se emisija svidela
Ovako, divna je. I moja poruka da ne treba ipak biti skromni kao ona devojka, znači treba malo više staviti na papir. To je što se tiče ovoga. A emisiju nastavljamo ono, kao i ove prethodne tri, još ćemo se zadržati znači, na tim štetnim zračenjima, na energijama, na frekvencijama i malo ćemo još ovako razgovarati, u stvari potkrepit ću to sa naučnim dokazima. To ćemo malo još ubaciti i ako bude nekih iskustva ili pitanja, znači nek spreme pitanja pa da im odgovorim. Eto, toliko za današnju emisiju. Hvala. Hvala puno Ljiljana, vidimo se večeras. Lidija, tebi se zaista zahvaljujem na ovom sjajnom jutru. Kako vidim, gledalci nisu stigli da dokumentarišu od toga, da su vjerovatno zapisivali, odnosno upijali svaku tvoju riječ, a ti se zahvaljujem zaista na svim korisnim informacija. Moje posljednje pitanje, neka poruka za kraj. Toliko puno si nam već rekla, ali imaš nešto onako da zaokružimo ovu priču. Šta bi svima nama poručila, ovako i pred dan zaljubljenih, puno korisnih informacija, šta bi nam poručila? Nije Lečas lepo rekla, volite sebe pa će vas voliti i ostali, jel? Pa eto, to je poruka koja je uvek meni jako draga. Nemojte zaboraviti ko ste, šta ste, šta možete, radite na sebi, borite se za sebe, volite sebe. Znači, kažem borite se, volite se na jedan prijatan način, onako kako vama to dolikuje. Budite srećni. Mislim da je to najbitnija stavka od svega jeste da mi osetimo negde to neko naše unutrašnje zadovoljstvo, jer će se sve samim tim, ono što je izvor, samim tim tako ćemo i videti svet oko nas. Ja vas pozdravljam sve, hvala Nora tebi i ostalim i gledalcima do nekog narednog viđenja. Puno pozdrava i volite se. Hvala puno Lidija, hvala svim gledaocima što ste danas bili sa nama. Čuli ste najavu, od 19 časova se vidimo kod Ljiljane u njenoj emisiji. Isto tako, druže, nastavljamo sutra u 10:10, budite i tada sa nama. Lep i uspešan dan želimo svima. Veliki pozdrav i hvala što ste bili sa nama. Ćao!